Pa gdje ste ljudi? Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Hajde da počnemo. Danas kao što vidite ulazimo. Svašta će da bude svašta. Na početku malo laga, ali kasnije će. Idemo tako tu da peče nam se to. Nek se peče. Super. Ne znam da li, ma neću praviti mačeva, mislim se praviti mačeva. Ali hajde nema veze. Jel mrak vani? Nije. Tako imamo li ok, imamo. Sad brže prevrata, buraz. Prevrata, niti se me. Stavljaj vrata. Padajte ljudi moji. Padaj budalo jedna. Evo ga zatvaraj, tako. Šta to više, nemamo drveta, nemamo pitat. Spet je ovo šta ti ispakli šoli. Sve ću mi tu, jedan such comedian. Such a comedian. Onda nam jedan trebao, tu nam naravno svardek. Tu ćemo njega iskoristim, znači tu i dobijemo onaj đavolski ugalj. Valjda ovako, jel, evo, sačekam malo da ugalj dođe. Ajmo dole. Idemo još malo, kopamo u rude. I kad bi imali svjetlo, mislim malo, možda vi to u klipu ne vidite, ali ja vidim. Opet nešto zalega. Idemo. Evo ga, cool, druže. Evo, kola. Da se napijemo kole. Šta vam je? Šta je meni bolje reći? Sad bi bio komentare. Peace, what's the problem with me? Žurimo. Brže ljudovi. Sad ljudovi 16 kolu. Dobar si. Aj sad furaj gore, furaj. Idemo. Je stigo, jes. I to su spekli, dobio sam čarku. Nemam ništa za ispeći. Ovdje uglavnom napraviti krevet. Ovdje uglavnom da napravim krevet. To mi je bitnije nego išta. Bit ću stari krevet. Evo ga, bed. Your bed. Monster i jest da vas killnem. Džu. I kako te ja killnem ovdje. Ne daš mi spat, čovječe boži. Jutru, viđaj ovo drvo, mogli bi se posjeći. Posjećajmo ga, čujče. Vidim. Gludan čovjek, 7 sekunda. Evo, pesfol, žris. Imam duhe, brate. Što znači, idem praviti drva. Ču mene drva. Šta je mene? Ljud moj, idem ja sebe praviti bakljurne. Ljudno. Ljudi, moja ruka boli.
Idemo bakljurne. Idemo sad, hopa jar. Pa dokle stigneš, jel? Ko da vidim neku pećinu da joj se bliži. Tu baklja. Da vidimo. 45. čank, moj jar. Valja dodajmo onda doći. Ali nećemo u ovoj epizodi. Dajmo da tamo za kasnije. Malo sad ako brze kopa. Aj pokupiš kasnije ovo. Ne na cool, budalo. Aj, moram ga uzeti. A ne kopam, ne uzmam se nešto cool. Ali eto, hajde kad već moram. Da srušim što je ispred mene. Da mora kopa. Čovječ. Evo ga, puče kramp. Tačno sam znao. Nema sumnje. Trči. Ajde, bolam fura gore. Koliko igramo na FPS. Kako loše. Eto, to smo gasili. Imamo 9 kola. A ja što sam treba napraviti je. Gdje, a tu je. Stikovi. Da napravim. Kameni. Sekiru da napravim da malo pocepam drva. Ljudi moji. Idemo sad u drva. Treba će nam za kasnije. Treba će. Malo ga pocijepali smo ovo, šta mi ljudi. Opet ima dole jedan, aj njega ćemo kasnije. Vidite sad kako će ovo srušiti, ja sam glup. Ali to bitno da će ovo uzeti. Evo, ovo. Gore kopaj. Ču mene kopaj. Drva kopaj, kamen cijepaj. Najbolje nešto sam rekao u životu. Jerujte. Ste vi nešto. Niste nikad bolje nešto čuli u životu, tako? Jesam, logično. Šestdeset četiri. 32 s 8. 60 i 40. 64 i 40. Ovo pospremat ovdje. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ali neću završiti. Uglavnom nek sam rekao. Ovdje sve sam lijepo fino, ovo ovdje. Ovako ovdje. Ništa ljudi. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se sljedećem, do tada. P. I.